I gdje ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radimo reakciju na main event od Bake Praseta, a to je Luka Silni protiv Malog Bobija. Prije svega hoću da se zahvalim kanalu Fantazija, stoje klipovo, zato što sam ja sinoć htio da uradim reakciju, ali morao sam da prekidam live, to jest da pauziram live i nije moglo da se vrati na početak gdje je postalo prva. Ja sam ovdje prepasio odmah na prvu rundu. Sinoć da ste svi gledali taj main event, tako da nema sad da prikasujem izlazak porasa i prepasio sam odmah na prvu rundu, tako da možemo da krenemo. Prva runda pokazuje Josipa Karimović. Ajmo, prva runda. Ajmo. Idemo, prva runda. Između Luke Silnog i Bobija. Idemo. Čekaj, sudija. Spremni. Nema udaraca ispod pojasa, nema udaraca u potiljak. Nema okretanja. Može. I nema saplitanja. I nema saplitanja. Okej, ajmo. Ovdje malo baguje. Main event! Najtraženija, najispraćenija borba. Čeka nas kaos. Samo starta ovo je ludilo. Vi ne vjerujete koja je tenzija u hali. Očekivano, Bobby kreće naprijed, Luka ga čeka. Mora Luka da bježi iz ćoška. Luka inače nosi moj šorc koji sam nosio u nastupu koji sam pobjedio. Nadam se uprije tu sreću. Kako ti se čini za sad? Odlično. Brate, ovo je kitarala, brate. Ovo još se nismo ne vidjeli, ja sam sinoć gledao, brate, nešto kratko. I, brate, ovo je ozbiljniji mes od svih. Iskr. Bobby dosta agresivan. A Luka radi ono baš što bi trebao. Čeka i da kontrira. Odlično. Luka mnogo duži. I to Ovdje koristi. nećemo mi mnogo pametovati, ljudi pustit ćemo Vasu da priča. Ne, pričaj slobodno. Želimo da upropastimo meč. Složili se. Vasu ovdje Ne, samo vi uživajte. Odlično vi komentarišete. Niko se nije žalio još. vidi sve da. A distanca, kako komentarišeš to i gardi to? Vidimo sad Bobby. Ide naprijed minut do kraja. Ovo je bila dobra serija. Luka dugača koristi Iliću tu prednju. Čeka naperkat. Ne smije da srlja. Sudija će ovdje imati odbijen zadatak. Tako je. Tako da svaka čast njemu na Bobby želi borbu iz bliza. Da napomenemo još jednom, pauze su ovdje kratke. 30 sekundi. Inače nisam gledao, tako da ovo je zvanična reakcija i nije ništa fake. Sad žele Bobija. Luka se smije. Mora Bobby da se smiri. Ima mnogo rund. Ima još 5 punih rundi. Odlično sad Luka je smira. Ajde do kraja. Vidimo, publika se dere, Bobby ima veću podršku publike. Tako je. Da li će mu to pomoći Odlično ili sad dva u dodati? tijelo. Hvala je za Bobija. Evo sad ćemo i podršku za Luku Silnog, tako da to je to. Bara je negdje tu su. Ok, kod toga prva runda, tako da idemo da vidimo odmaranje. Kako ti se čini? Ja ovdje nemam predstavu šta se desilo. Iskreno, Bobby mi djeluje da je baš pod tenzijom bio. Krenuo je malo da srlja onako, ali mislim sad što se bude više dužila će biti oprezniji. Luka je čistije pogađao, ali ne znam kome bi dao u prvu. Čini mi se da se vidi da je Bobby malo jači od njega. Da li se primetio? Fizički da, možda čak i teži, znaš, mislim da je vratio Jeste, više vratio kila. 3 kila. Ima 3 kila više, vidi se da je jači kad ga gurne i to, ali opet, lepo si rekao, Luka baš dobro reaguje na njegove napade, iako je lakše. Tako je, drži distancu, odlično koristi ove duge ekstremitete. Tako, nema, ovo će da potraje, iskreno. Biće zeznuto, tu smo da ispratimo, to je to. Kome daješ prvu rundu što se tiče bodova? Mislim, evo ovdje Bobby imao dosta velik procent, sve preko garda, Luka mi je čistije pogađao.
braćo. Evo je, Dosta umorni. evo je druga runda. Druga runda, sad sam imao 6 rundi. Ovo je druga runda, nismo ni napala. Bobi, što može biti ono što mu spričali, da je to iskustvo. Ali sad ćemo vidjeti. Opet, tenzija je. Jedno je kad uđeš sa planom u meč, drugo kada ne krene po tom Kreću planu. da se biju prije gonga, to mi se sviđa. Odlično pogađa sad Luka sa 2 džeba, ali Bobi kontrira. Baca ozbiljne udarce, ako prođe neki od ovih udaraca može bude jako loše po Luku. Mislim da ih klinč dosta umara jednog i drugog. I opet čujemo podršku publike koja je sad na Bobijevoj strani u ovom momentu. Lepo ga drži na distanci Tako je. Luka. Uj, odličan aperkat sad kroz sredinu. Svi su na nogama, ljudi, svi su na nogama. To je poenta. Obojci su brzi, obojci su jaki. Ovo će baš biti izrazito. Jako dobar meč. Odlična tuča. Provocira ga Luka. Luka voli je provocira. Svi su na nogama i to je to. Da li misliš da želi da ga malo iznervira, pošto vidi da je potenziju? Apsolutno. Bobi dosta klinčuje, mora više da radi. Napomenuo si nešto što mi nismo baš skontali. Kada uđu te klinč, to dosta umara. To nismo znali. Apsolutno. Više nego više. A i sudija će imati Uf. Brate, ovo je već ozbiljno. Ovo je već ozbiljno, ako ćemo iskreno. Ovo je već ozbiljno. Morat će da razdvaja. veliki pozdrav sudiju da radio izuzetno posao do sad. Pokazuje. Krila lijevi prešao. Manje od minut do kraja. I dalje su obojica odmorni, tako da mi ćemo dati kada su jedni i drugi dobri. Ne znam što može da se desi. Luka dosta 30 cima. sekundi do kraja runde. Dosta cima, dosta fintira. Bobi mi djeluje dosta umorni. Ovdje malo baguje. 20 sekundi. Odlično se Bobi pogađa. Luka uzvraća u vrat na zadnju. Tenzija kreće već u drugoj rundi. Kakva borba, ljudi. Mnogo klinča, moraju manje da klinčuju. Još 10 sekundi do kraja, ljudi moji, to je to. Već kreće u ozbiljnom fazi. Vidi se. Da je Bobi dosta umoran. Luka također, ne možemo reći da je on. Bobi je imao weight cut, koga sam čuo ozbiljan, tako i to može da utiče. Kako to utiče na njih? Što duže ide, sve će biti Kraj runde. Kraj runde, odlična runda. Luka dosta. Kraj druge runde, tako da sad idemo na treću rundu i faktički smo na pola runde. To je na pola main eventa, tako da idemo dalje. Podrška ljudi. Kakve runde. Iskreno, sve pohvale i za Luku Silnik i za malog Bobija, ali rekao sam, meni je favorit mali Bobi. Nažalost, vidio sam, nisam gledao sve, vidio sam Luka Silnik je pobedio, iskreno žao mi je, trebalo je mali Bobi da pobedi, ali sad tu je. Imamo još 4 runde, a tako? I ovo je na 6 rundi. Koliko znamo da računamo trebalo. Runde su 2 minuta, pauza je minut, tako da jako malo vremena da se odmore momci. Za sada su jako slični, neizvesno je jako. Šta misliš da će biti ključno u nastavku borbe? Lukino iskustvo. Mislim da Bobi ako nastavi ovim tempom, ako nastavi ovako da klinču, da će se mnogo istrošiti. Mnogo. Jel misliš da nema snage da izdrži do kraja ovakvim tempom? Još 4 pune runde ovako iskreno teško. A kako komentarišeš angažman uglova? Vrhunski i Luka se podržava taktike. Ruke naprijed, distanca, Ovo je treća runda, samo da kažem da su sve što bude saslo reklame, da, kako se zove, da isesem. udarca bacat, ne troši se. Tako je. Tako mu čas. Vidjet ćemo. Što mi se sviđa što je minut pauza, jebote, ko će čekat 4 minuta. Ja bi pohvalio i muziku za vreme pauze. Da. Za ovakvu borbu bi 4 minute pauze bilo grešno. Jezivo. Evo ih, prišli su jedan drugom, obojca, izgledaju nabrijano, umorno, željni pobjede. Evo je treća runda, ajde da vidimo šta možemo da očekujemo u trećoj rundi. Da vidimo ko više želi. Kreće Bobi opet agresivno naprijed. Lepo udarac u tijelo. Kreće Luka jako, Ide ih razvala, vraća ih u centar. Prvo je sad Bobi pogodio zadnjo. Luka opet provocira. Traži taj uppercut. ali lepo koristi dužinu svojih Tako je.
odlično sad kontrira. Kako dobra borba, ljudi Da, moji. da, da. Kako dobra Borica borba. dobro, Očekivan dobro. prizor. Ovo je ludilo. Ovo je vrhunac ovog sporta. Baš main event kakav želiš da vidiš. Tako je, tako Ne je. štede se, Svaka im čast. bacaju, pokušavaju da provuku neki jak udarac. Dva mlada momka koji su totalno uspeli da prezentuju neki kvalitet trenutno, tako da ovo je ludilo. Šta uradio mali Bobby? Šta uradio mali Bobby? Iskreno respekt, brate. Šta je sve ovdje uradio? Bobby smanji power. Mnogo da se troši. I udara preko ruku, ne traži. Izgledalo mi je taktički od strane Luke. Još minut do kraja runde. Ljudi, minut imamo do kraja druge runde. Treće runde, pardon. Opet Bobby klinče. Ne znam kako će sudije boduju ovaj klinč jer ne pravi se šteta, a stopira se borba. Sad ćemo da vidimo. Eto, čuli ste Vasu po pitanju klinča. Jer drugo je kad radimo Bernaklis klinč ima udaraca. Ođe nema. Lep udarac od strane Luke. Čini mi se kao da Luka čisti udara i da ima malo bolju tehniku kada se vidi. Bobija smo vidjeli da fenomenalno udara kada su fokusirali u pitanju, ali borba je totalno druga stvar. Tako je, druga Vidi se dimenzija. iskustvo. Pitanje za Vasu. Da li misliš da će ovo ići na nokaut ili na odluku? Ja mislim na odluku. Mislim da će Bobby izgrituje do kraja, ali ne znam da lako uzima. Hoće li imati snage do kraja? Vidjet ćemo. Evo, čujete, poštovani gledalci, 10 sekundi. čujete podršku, 10 sekundi do kraja ostalo, možete čuti podršku za Bobija. Opet Bobby klinče. Mora da se Kakav razdvoji. meč, ljudi moji. Odlično sad Luka. Koji su ozbiljni. Mislim da Luka ostao. Ok, kod ova treća runda sad čekamo odmor i čekamo se tvrdu rundu. Ljudi, evo, možete... Veliću, nemoj sad ove cijeli ideš, ni slučajno. Sad ne ide nigde, Sad ni slučajno. Druže, sad ne bih otišao do WC-a i da se i dalje drogiram. Braćo, ovo je ozbiljna priča, ozbiljan adrenalin. Cijela hala je na nogama, ponovo. Ne znam šta da kažem. Ozbiljna borba. Tačno smo na pola meča, još 3 runde su ostale. možemo da vidimo opet ozbiljnu podršku u ćošku, kako timovi totalno posvećeno. Čekaj, ovo je četvrta runda. Ok, 720p. Evo je četvrta runda, tako da idemo da vidimo. Tako je, oba momka trenira s ozbiljnim ekipama. Bobby se sprema u CDS-u, Luka se sprema u Fight Company, tako da to su profesionalci. Nešto je moj, jedan koga boli kurac, ali kapiraš što ću ti kaži? Kapiram te Kube, kako ne. Sve mi je jasno. Vidimo i ove devojke koje sad pronose ovo za Ja ih ne vidim. Ti ne vidiš Kube. Da vidimo predikciju vašu za sljedeću rundu. Isto, Bobby klinčuje, Luka pravi distancu, pravi štetu. Mora Bobby da Šta promijeni ovo. misliš po bodovima, kakva je situacija? Mislim da je Luka u prednosti, da je čistije pogađao, ali nemoj mi vjerovati. Opa, Krenuli smo na četvrtu rundu, tako da ajde da vidimo, samo smo to osekujemo u četvrtoj rundi. ušli smo u drugu... Opa, Krenjović, jako. To. Odlična tuča. Da, baš dobro tuča. Lepo gađaju jedan i drugi, lepo izgledavaju. Luka dosta cima, dosta fintira, Bobby reaguje. Znači misliš da je Luka staloženiji u ovom meču? Sada je Luka zauzeo centar i ćera naprijed. Misliš da ima snage dalje? Djeluje mi da je mnogo svježiji. Sad ćemo vidimo. Luka opet provocira, ali to može da ga košta. To može da ga košta, sad ćemo vidimo. Ovdje će sudije imati ozbiljan posao. Opet klinč. Luka traži taj 1-2 sa uppercutom. Publika na nogama, to je to. Opa, to šta smo sad vidjeli, iskreno, ovo niko nije očekivao. Ozbiljna dva udarca od strane Luke. Bobby se dosta umorio. Mora da... Provlači. Minut do kraja, pola runde je prošlo. Bobby se odlično skida ruku i baca zadnju, ali Luka sve blokira. Ali mora da misli Luka da Bobby ovako uzima bodove i mora da se aktivira, ne smije ga se zajebao. Pardon my language. Ne, ozbiljna borba, ljudi, vidi se koliko su oba borca dali cijelo srce u ovo, cijelo tijelo. Ovo je odličan sad uppercut Bobby, ali Luka to
prima bez problema i Luka mu cijelo vrijeme nešto priča. Kao da je primio štetu. Vidimo, juri ga sad. Tako je. 20 sekundi. Fascinantno mi je kako ga lepo izbjegava. Ovo je stvarno Tako je, priče. tako je. To mu iskreno, njegov najbolji, da kažem, to mu je specijal. Eskivaž. Djeluje mi malo mogu. Da, Bobby se baš umorio. Nije ni čudo. Weight cut, teške pripreme i dosta klinča. Odlično sad pogađa Luka. Malo mi djeluje Bobby uzdrmano. Ovo je dobro pogodio, ako se mu iskreno, ovo je dobro pogodio. Mislim da će sad kraj runde, kraj četvrte. Biće ljudi ko što sam vam sve rekao od prije. Idemo na 6 rundi. Grljanje. Šta misliš? Mislim Luka. Luka, a? Nemoj mi vjerovat, ali sad ovo što vidim. Kada se Bobby dosta dobro oporavlja između rundi. Ja bih usput malo pohvalio produkciju, čitate muziku svaka čast. Svaka čast, nema što. Stvarno se obali, ovo je ludilo. A mnogo sudiju mi mnogo hvališ večeras, mora da je nešto bilo između vas. Nije bilo ništa, nego eto, ja volim da pohvalim produkciju, Dobro, organizaciju, ja volim te neke stvari. Stvarno svaka Znači, čast. stvarno ono što si rekao, Luka dobije 2-3 udarca i provocira ga poslije toga. Tako je. I To to ti... jako utiče na psihu. Kako ne, pa evo razmisli samo, nekog biješ, on ti se smije, to je, brate, problem, jel tako? A naš je najveći problem što si sve slab. Što si sve slab. Evo je peta runda. Da vidimo. Da, ima I pitanje je da će imati snage do kraja. To je pojem. još 2 runde, mislim da će. Mislim da se dobro oporavlja Bobby između rundi, ali mora da smanji klinč jer toga baš troši. Reci mi, ko je tvoje sad, recimo, kad bi ti bio trener, kad bi bio Ugljov, kad bi bio Pinky, takozvani, u prvoj rundi, za prvu borbu, kako bi posavjetao tvog borca, šta bi mu sad rekao? Kojeg? Recimo, Luku. Luku bi, da se sad manje zajebava i da pravi više štete. Samo da kažem, znam da sam dosadan, ali krenuli smo. A šta bi rekao Bobby? Bobby bi rekao da manje klinčuje, da traži rupe, da traži udarci koji prolaze, da ne udara preko ruku, da se ne troši bespotrebno. Čuli ste Vasu, to je bio naš čovjek. Vidimo da je Bobby sad krenuo malo više gađa tijelo. Da li misliš da je to... Očekivano. Mislim da bi to i Luka treba radi, jer obojice su onako prilično umorni, pogotovo Bobby. Sad treba gađati tijelo, sad treba... Sad se desilo, moram to raditi. Vidimo da je Bobby sad krenuo malo više gađa tijelo. Da li misliš da je to... Očekivano. Mislim da bi to i Luka treba radi, jer obojice su onako prilično umorni, pogotovo Bobby. Sad treba gađati tijelo, sad treba... Kakav Kroše, čist, ali Bobby to prima, jede kao tik-tak. Odlična brada Bobbyjeva, evo sad Bobby kreće malo naprijed. Vidi se Luka ga, čeliča. tako je, Luka ga odlično eskivira, čeka kao snajper. Vidi se da Luka sluša što mu se priča. Smireniji dosta, smireniji. Tako je. Iskustvo. Vidimo i Baku koji je šokiran šta gleda sve ono. Ali pozitivno. Baka iščekuje nokaut. Baka čeka nokaut, čeka show. Iskreno ljudi, ne znamo što da kažemo. 5. runda je znatene gotova. Minut do kraja, opet klinč. Luka mora više da se razdvaja, ne smije dozvoliti da ga Bobby grli. Sad prolazi ovo. Miguje nam Luka. Tako to znači da je prisutan, znači zna šta radi. Kako je, prolazi ovi aperkati dobro. Odličan frame, odlično ga kontroliše Luka, gleda ga u oči cijelo vrijeme, a mora više da radi. Mora više udaraca da baca. Odlično je sad prošao, da li je uzdrman Bobby, sad ćemo da vidimo. Bobby mi onako djeluje na srce, sad ide. Još jedan. Omaš je Kroše sad. Je mašio, a? Omaš je zajedno. Šta god da se desi Ljudi, svaka ne znam čast, gdje da obojici gledam, da li u top. kompjuter ili u ring. Da, jezivo je, po nama je baš ozbiljna tenzija, ali pokazali su ozbiljan kvalitet. 10 sekundi do kraja 10 do runde. kraja. 10 sekundi do Da li kraja. će završiti u klinču ili će biti neke razmjene udaraca? Mora Luka da se odvoji, mora Luka da se odvoji. Vaso, ko dobija rundu, Vaso? Mislim da ovu iskreno uzima Luka. Bio je kompletni podršku. I to je to, još jedna runda. Pogledajte Luka. Okej, vidjeli smo neke dobre udarce, neke dobre krose apekarte i tako dalje. Tako da vidimo, samo se dosekujemo u 6. rundi. Djelo je svjež, Bobby je baš umoran. Sad ćemo da vidimo. Šta misliš, da li Bobby mora da ide ovdje na prekid? Da sam njegov ugao, tražio bi da se gleda prekid jer
Ne znaš kako će se ovo bodovati. Iskreno, mislim da Luka ima prednost, bodovno, iskreno. Misliš da Bobby treba da očekuje taj all-in takozvani da ide Tako na je, nokaut? znači bilo bi mu, moj bi mu sad bio pun gas, 2 minuta, što manje klinča, jači si, teži si, probaj da nokautiraš, probaj da završiš. Definitivno. Vidim ovde ozbiljan kroše. Da, odlično su prolazile i ova. Ne, veliki respekt za Bobija kako prima udarce. Tako je, Prva tako borba, je. fenomenalno, svakom času, što znači da je verovatno imao jake sparinge. Sigurno, sigurno. Nemoguće ući ovako u ring i primati od ozbiljnog borca udarce i tako biti. S obzirom da imamo jako dobar način. Ovo je 6. runda. Ovo je 6. runda i zadnja runda ujedno. I poslije da vidimo ko će da pobedi. Mislim, ja znam ko će da pobedi, Luka Silni. Zato što prate jutros kada sam ustao, gledao sam TikTok i prate, vidio sam Luka Silni pobedio, a Bobby izgubio. I da su ovakav kvalitet pokazali da ovoliko interesantan main event svakem čast. Nadamo se najbolje, to je to. Ljudi, A očekujte najgore. Očekujte najgore, to je to. ljudi, Komara je rekao kakva svoje. borba, Ovo je ludilo, kakav ludilo. event, poslednja runda, poslednjeg meča, prvog PFC-a, ko će odneti pobedu? Luka Silni ili Mali Bobby? Da li će biti nokaut? Posljednja 6. runda, kreće razred. Krenulo je, ide jako. Mora se vidjeti kazna malo više. Vidimo sad malo jaču akciju. Čini mi se da ni Luka nije siguran u svoje pojene čime je krenuo ovako. Tako, sad ćemo vidjeti. Posljednji minuti 40 traju kao godina, braćo. Možeš misli njima kako tek traje. Posljednja runda. Mora Luka da se odvoji iz klinča i da radi. Vaso, šta bi ti radio da se njihov meč? Da sam Luka samo frame, samo traženje A da si centra. Bobby, da si Da sam Bobby. Bobby samo naprijed i udaranje, ali bez mnogo klinča, jer me dodatno uvara, a ne pravi štetu. Kreće Luka. Ali strašan meč. Čini mi se da je Bobby jako umoran. A šta misliš kondicijno, ko je spremio ovdje na glavu? Luka mi djeluje da je, možda i nije kondicija spremio, ali mnogo bolje raspoređuje svoju energiju. Mnogo je iskusniji, da kažemo. Ništa, čekamo, to je to. Imamo još minut do kraja, ljudi moji. Sad zadnja. Ovo je posljednja runda. Posljednji minut. Braćo, Posljednji minut do kraja. 60 sekundi do kraja main eventa. Ko će odneti pobedu? Oba borca su jako umorna, dali su sve od sebe. Ko će odneti tu pobedu? I dalje ništa nije sigurno. U ovih 45 sekundi sve može da se promeni. Sad bi trebali stanu u centar kao Gić i Holloway. Tako je. Pun gas tuča razmjena. Pun gas tuča za publiku, za fanove, kupili bi verovatno osnovu srca. I to kreće već, evo vidite tenciju. Da li će neki borac uspeti da se izvuči iz ovog klinča i da napadne jako? 30 sekundi do kraja, ovo je posljednja runda, ljudi, ovo je kraj. Publika je se pobija u ovom momentu. Da li ćemo ovo dati snage da završi ovo kako je isplanirao? 20 sekundi. 20 sekundi do kraja, posljednja runda, ljudi moji. Mora ih razdvojih sudija nek se šibaju, tako je. Pusti ih se toliko. Tako je. I Luka je sada umoran. 20 Tako je. sekundi do kraja. 10 sekundi. 10 sekundi do kraja, ljudi moji, Ajmo, posljednja Holloway runda. Gić, ajmo, Holloway Gić, ajmo. Krenite, i kreće, Holloway Gić, i ajmo. kreće. Krenulo je. Kraj, svaka čast. Sad da vidimo ko će da pobedi. Mi su znamo ko će da pobedi, Luka Silni, to sam rekao. Svaka čast, ovo je Bravo, momci, bravo, majstori. Bravo, legende. Odradili su ovo muški, primali udarce muški, stvarno na zavidnom nivou za dva amatera. svaka čast. Iskreno očekivano. Znali smo će da pruže vrhunski meč. Šta misliš, Vaso? Sad ćemo da vidimo. Nije bitno šta mi mislimo, bitno je šta sudije kažu. Čekaj, prije nego što sudije donesu odluku. Očekujemo tebe kao, ovdje pismenijeg, najnormalnijeg, Dobro, taj deo ste Ne prećeruj. Neću da ti hvalim toliko. Šta misliš, ko? Pogodio sam će otići na bodove, mislim Luka. Blaga prednost Deliću. Luka. Ja isto mislim, delovo je mnogo čistije, kao da vodi priču sve vreme. Ja ću ponovo biti objektivan i biti Ovo sada isto ostavlja utisak na sudije. Bobby je sjeo, Luka diže ruku, slavi. To ti ostavlja utisak na sudije mnogo, da znaš. Misliš da to ima... Apsolutno. I idemo sada na baku, pratite našeg Denu Vajta. braćo, kakav meč su imali! Gledajte šta je sportski duh, svaka čast. Ovo niko nije očekivao, a nije moje. Ovo niko nije očekivao, ovakvo kidanje, mislili su svi da će bude više na jednu, više na drugu, ali obe strane su pokazale srce, pokazale jaja
i pokazala glavu. Tako da ajmo jedan veliki aplauz za malog Bobija! Brate, svaka čast. Jebo se u kevu, svaka čast. Luka, brate, daj, svaka čast Burazeru. Jevali ste jedan drugom kevu mesu. Čekaj, daj sudije, dođi vam, dođi ti sa mnom da mi vidimo šta je odluka, šta se dešava. Gasite mi, alo, gasite mi bubicu, gasite mi sve. Mikrofon, bubicu, gasite sve. Svaka čast. Jesi čujemo? Da li se čujemo? Da li se čujemo? Čujemo se. Da li se čujemo? Pa dobro bre, ja mimo je malo hajkujem, šta ti je? Ele, imamo nagradu za oba borca. Oba borca su, za razliku od ostalih, svi su se borili neplajerano. Ova dva borca su napravili najveći hajp za ovu organizaciju, tako da jedan veliki aplauz. Ova dva borca su zaslužna velikim delom za preko 500.000 gledalaca na Kiku. Ova dva borca su vam doneli najveći šov koji niste mogli da očekujete, a koji ste zaslužili. Ajmo aplauza! I zato obojica dobijaju po veću sumu novca, nezavisno od ishoda, a ishod je odlukom sudija, molim vas na centar, obojica. Odlukom sudija. Bilo je krvavo, bodovi su se sabirali, ali sudije su donele odluku. Pobednik prvog PFC je Luka Sam rekao. Tako da, to bi bilo to od ovog klipa. Ja se nadam iskreno da vam se svidio klip. Ako vam se svidio klip, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Veliki pozdrav.